Dobar dan, dragi naši prijatelji, kako ste? Veliki pozdrav. Nadam se da ste dobro. Mi onako ovde radno, cijela porodica, onako dosta uzbudljiv dan. Pa sada je malo pre bijatlona tamo Lige Evrope, da malo popričamo, a Boga mi imao mnogo čemu da se priča. Ako klip bude trajao duže, trajao duže. Da sad radim. Jel tako, ne se opterećujem sa tim. Pre svi priča, predlog za seriju. Mala do Bošarka. Igra moj omiljeni glumac Michael Shannon, to je po knjizi. Znate Makijevu pasiju, izraelsko-arapski odnosi, ko još voli špionažu i tako to. Michael Shannon kao Marty Kurtz iz Mosada, koji ganja tamo neko Halila, Salima, znate, ovo, ono, vrlo onako zanimljivo, a ja volim tu tematiku. No, mnogo, mnogo događaja. Ajmo prvo da čestamo reprezentaciji Bosne i Hercegovine u futsalu. Bravo, 5-0 protiv Rumunije, bravo Kakveđić, bravo Ivanković, bravo selektor, bravo svi ostali zmajevi u futsalu, suveren plasman na evropsko prvenstvo, puče petarda protiv Rumuna. Joj, moja Olga voli sve narode, ali nekako s tim Rumunima nikako da izađe na zelenu granu. Dakle, 5-0 i nastavak sjajne serije, košarkaši, što sam i očekivao na evropskom prvenstvu, košarkašice posle 22 godine na evropskom prvenstvu, pričali smo o grupi Turska, Belgija, Slovenija. Rukometaši u nedelju igraju protiv Austrije, to ćemo da prokomentarišemo, debi novog selektora Obrvana, još uvek se ne damo, uprkos porazu protiv Estonije. Reprezentacija u futsalu, otišla na evropsko prvenstvo, pridružila se između ostalog i Hrvatsko, i Srbija ima šanse takođe, Bosna je pomogla sa ovom pobedom protiv Rumunije. Onda oformljena ponovo ženska rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine, jako lepa dešavanja, e sada treba i glazura, zmajevi, futbal, el tako. Petev objavio spisak, ali verujte mi, ovaj spisak od danas od 25 igrača zaista ne zahteva neku veliku priču. Na kraju krajeva tek treba da igramo sa Finskom, prijateljsku sa Kostarikom i nakon toga sa Francuskom. Ja sam sad na Facebooku baš malo pričao sa ljudima i rekao da u novembru možemo to suma sumarom da sabiramo. Znači šta god bilo, dobijemo Finci i Francuze, popet ne znači da se plasirali na svetsko prvenstvo i ako izgubimo nismo otpali. Ajde polako, znači da vidimo kako će to da ide i kažem, za mene se može crta podvući tek u novembru. Na spisku između ostalog Ermedin Demirović, naravno, što smo očekivali, Prebljak je na spisku, Stevanović iz Serbeta je takođe na spisku, tu je Vasilj, golman koji brani Ukrajini, u Zori i Pirić, oni su tu podrška Šekiću, nema Vrančića i Begovića koji su u Engleskoj, verovatno zbog ovih pravila, ne bih ulazim u sva ta pravila, pa i ne spominje se baš nešto preterano, mnogo imena koje fale, eto tu znamo da u budućnosti se računa na Gazibegovića i Šturma, na Dedića, da vidimo šta će biti sa papirima Gigovića, tako da je to od onih baš senatora reprezentacije, zna se, tu su Višća koji se vratio nakon povrede, Džeko koji se vraća nakon povrede, Pjanić, to je taj Kolašinac koji takođe ima problema sa povredom, Šekić, to je taj jedan iskusniji, kažemo, onaj popularan naziv, senatori reprezentacije, deo, ovdje drugi dobijaju svoju šancu, Rahmanović je na spisku takođe iz Konje Spor, rekog Stevanovića, tu su Lončar i Menalo, tu je Mihojević koji igra u Gestepeu, imamo dosta igrača iz inače jake Turske lige, o Prebljaku smo dosta pričali, ja bih spomenuo da na ovom spisku, uz ove igrače koje sam naveo, ne zaboravite da je povređen Koljić iz Univerziteta Krajove koji je u fazi oporavka, Aldin Turkeš iz Lozane, tako da to je to. Mislim, u ovom momentu šta se ima, ima se, to je taj spisak od 25 igrača, protiv Finske sam veliki optimista, protiv Francuske šta ima da pričam, mislim, kad zna da su ljudi svjetski privaci, ali da skočimo pa da kažemo hop. Eto, malo smo čekali taj spisak, stručni štab će biti objavljen sutra, znate imena koje su u opticaju, tako da kažem, neka velika priča ne može biti oko ovog spiska, jednostavno tu još ima nekih imena, uvek svaka reprezentacija
reprezentacija. Još ima neka imena koja su optice, evo kako je iznenadio Stojković sa pozivom Petkoviću iz Bačke Topole, kad je u pitanju reprezentacija Srbije, tako da mislim da ovo zaista jedan realan spisak, neki drugi će sigurno kasnije dobijati šansu. Evo ja sam nabrao te igrače, ne zaboravimo tu Ismailagića koji dolazi, ima još tu naše dece tu i po Evropi, i kažem na čelu sa Gazibegovićem, Dedićem, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Tako, neke sa srećom, a ponovo ćemo se vratiti u reprezentaciji tamo kada za to dođe vreme, znači tamo imamo vremena. Moja malenkost rođena 17. marta, kad i Džeko Roblovu, Kurt Russell i tako dalje, neđe dana kasnije Bosna igra protiv Finske. Juče je bio kup Bosne i Hercegovine, Haris Kandžić, Nebojša ga zove Zein, mu liči na jednog glumca, zna da najviše voli Karisa, Karis presudio protiv Zrinskog. Ja sam rekao navijačima Sarajeva, znači šta mislim, ne može, svaka utakmica se odigra, ne znam kako, okej, vreme sa željom, poraz od Zrinskog, ali verujte mi da mi neko rekao, izgubimo ligi i kupu, ja bi pre prihvatio pobedu u kupu. Tako da sam ja zadovoljan. I igra je bila još bolja, super, bravo Kare, bravo za Sarajevo. Kao što znate, Sarajevo ima 6 kupova BiH, Željo isto tako ima 6, sa tim što Željo ima 10 finala, a Sarajevo 9. Tako da bi Sarajevo sa triumfom skinulo Želju i po broju trofeja i izjednačilo se po broju plasmana u finale. Mislim, kao što je Zrinski zasluženo dobio pobedu za vikend, da je Sarajevo zasluženo dobilo utakmicu u kupu. E sad, Sarajevu su fino išli na stranu još neki rezultati, a tu prvenstveno mislim da je Tuzla City izbacila Želju. Stvarno, ono, Željo nije dao gol u ligi, nije dao gol Sarajevu, mislio sam da će proći kupi i zaista sam iznenađen što se Tuzla City preko penala plasirala u polufinale Kupa Bosne i Hercegovine, tako da Želji za spas sezone ostaje plasman u Evropu. Onda imamo Borac koji je dobio Široke, koji je stari specijalista za kup, to je velika pobjeda Boraca. Čestitke Borcu na toj pobjedi. Interesantno je da je Borac koji je jedan od najvećih klubova u Bosni i Hercegovini samo 2 puta igrao u finalu Kupa Bosne i Hercegovine i jednom ga osvojio. I tu imamo Klis, svaka čast, ekipa iz treće lige, kao nekad Kale, ko se seća, kad su ono, kako ne može, proti koga je ono Kale igrao u finalu, davno nekad, ono, konobari, ono, radnici u brodogradilištu, četvrta liga, evo, i Klis se plasirao, pa da vidimo žreb, ali je jasno je laiku da je Sarajevo glavni favorit, pa Borac, pa Tuzla, pa Klis, ali dobro. To je znači bio epilog kupa, tako da Sarajevo i dalje hita, kao to je duple kruni. Sad će biti zanimljivo za vikend. Sarajevo onako sa +8 protiv Široko, koji je ispustio priliku u kupu, jel kup je, boga mi, fina prečica do Evrope. Ako ga ne osvoji Sarajevo, eto Tuzla ili Borca preko kupa u Evropi, a tamo imamo i Zrinski, i Želju, i Široki, i Velež, hvala Bogu. Super, super zanimljivo. Eto, znači, to je bilo malo reprezentativno, malo kup Bosne i Hercegovine. Ligu ćemo da analiziramo u ponedeljak i verovatno ste opratili Ligu šampiona. Ja moram reći zaista jednu stvar, ovako, malo mi nije jasna, mislim. Porto je prošao Juventus, Pariz je prošao Barcelonu i mainstream mediji po običaju me guše kako prvi put posle 16 godina Messi i Ronaldo, neko od njih dvojice nije u četvrtfinalu i kako Barcelona prvi put posle 14 godina nije u četvrtfinalu. Gospodo, to su veliki igrači, veliki klubovi, baš me briga što je ta serija prekinuta, kao što me baš briga i da je bila prekinuta serija Atletika, za koju navijam, ili Rome, ja sam jako objektivan, jako realan, nikad nećete čuti iz mojih usta da je Roma uspešnija od Juventusa, Intera i Milana, to vam nećemo reći ni ja ni Nebojša, ali daj brate, popustite malo je. To isto vredi za Barcelonu. Mislim, ja razumem sve. I eru Mesija i te uspjehe. Međutim, gospodo draga, Barcelona je prvi put postala prvak Evrope 92. Ja ne kažem, Atletico nije bio prvak Evrope, ali je popustimo malo je. Juventus je 2 put bio prvak Evrope. Koliko je puta Porto bio prvak Evrope? 2 put. Izvinite, molim vas. Da, Juventus jeste igrao 9 puta u finalu, ali 7 puta izgubio. Steaua je bila jednom prvak Evrope, Zvezda je bila prvak jednom Evrope. Juventus je bio 2 puta, ali popustimo malo ono. Pa nije to toliko čudo. I normalno, mediji se bave šta je bilo sa Ronaldom, Pirlom, ovim, onim. A izvinite, gde su malo priče o Portu? Ja možda malo čestitamo ljudima iz velikog kluba, ja sam realan. Marega.
Bravo, Nebojša. Marega igra za Gimareš, došao u Porto, Musa. Ja Nebojša baš volimo Musu. Iako igra za Porto, molim vas. Ovo je ovde Benfica. To je Nebojšin klub. Ovo je Sporting, to je moj klub. Koliko god ja ne voleo Porto, to je ogroman klub, to je veliki klub. To je klub koji je dva puta bio prvak Evrope, dva puta osvojio kupu UEFA. I sad umjesto da se priča o Maregi, Taremi u Irancu, o talentovanim igračima Porta, oni izvukli ono Grujićevo previjanje, baš me briga, i niko da malo priča o taktici. Baš me briga što su ispali Juventus i Barcelona. Isto tako, kao Messi promašio penal, pa šta je Paris? Pa Paris igra koliko treba. Mislim, nemojte me pogrešno shvatite, ali umjesto da se priča o plasmanu Porta, da se prave veliki tekstovi o Portu, e, priča se zašto nema Ronaldo i Messi, a ljudi, bio je Pele, bio je Puškaš, bio je Kočiš, bio je Maradona, bio je Zico, znate, ono, hoćete sastav Uruguaja iz 30. godine, Balesteras, Mascheroni, Nazasio, Andrade, Fernandez, Gesindo, Dorado, Scarone, Castro, Kea, Iriarte, Gilmar, Djalma, Santos, Zita, Santos, Zito, Bellini, Orlando, Galinča, Didi, Vava, Pele, Zagallo. To je tim Brazila iz 58. Znači, pre si igrao futbal, okej, okay. Pa nisu ljudi ušli u četvrt finale, pa šta sad? Ja padne komet, na kraju ću navijam za Porto do kraja, koliko god bio ono sportingovac i Nebojša navija za Benfiku. Liverpool lagano u četvrt finale i Dortmund je zbacio Sevilju, pričaju se bajke o Haalandu, ja bi sačekao, ali bi vas još jednu stvar podsjetio, svima puna usta Haalanda, a sad čujem priče, svi su zaboravili da on igrao za Salzburg i za Molde, kad smo Nebojša ja gledali Haalanda protiv Admire, znači igrao Haaland protiv Kalajdžića, ali ko će to da seća? U stvari nije Nebojša, da, Saša je otišao već tada, pa se povredio, izvinjavam se, budem precizan, ali igrao čovjek protiv tamo Vatensa, protiv Hartberga, i to niko nije konstatovao, tek pre toga što igrao za Molde, a i sad kao, znači, kao pa nije Dortmund, kao neki klub, či nije Dortmund, neki klub je. Sačuvaj me Bože, dobro, Haaland će otići u te korporacijske velike klubove i neka ga, ali i to smo prokomentarisali, morao sam sve čestitke Portu, ali nažalost u medijima nije Porto prošao, nego Juventus ispo. Molim vas lepo, Ronaldo i Messi su obeležili jednu eru, ne pada mi na pamet da kažem da su najveći svih vremena, to su super igrači, mnogo, mnogo velikih igrača je bilo u istoriji, što znači ja razumem, mlađe ljude koji su odrasli, koji ne znaju da je fudbal bio pre, bio je pre neki Krojf, bilo je pre mnogo, mnogo igrača, to je kraj jedne ere, oni će još ljudi trajati, dolaze neki drugi igrači i ne vidim razloga za bilo šta drugo. Moj Atletico dobio Bilbao u važnoj utakmici, imamo +6, da smo dobili Reala, imali bi još više, međutim, nećemo se oko toga uzbuđivati, sami držimo sudbinu svojim rukama. Što se tiče Nemačke, mislim da je Bielefeld ispo sinoć iz lige, moje lično mišljenje, porazom od Werdera Bielefeld ispo i neki spadne. Koliko god mi je bio drag, Bielefeld i Schalke su pokazali najmanje i mislim da su zaslužili da ispadnu iz Bundeslige. A Mainz? Mainz će se tvoj izvući, igraće baraž. Nebojša, ja Nebojša. A Nebojša ni timovi, svi u miru sredine tabele. Pozdravi za navijače Marseja i da vam kažem navijače Marseja. Počeli smo drugu sezonu serije Marsej, Depardieu igra ono, naš ono korumpirani gradonačelnik. Znate kakav ste vi grad? Mi vas volimo, Olga, ja i Nebojša, mi volimo grad Marsej i volimo Napulj, jer su ono interesantni gradovi, znate ono. Pa ćemo da vidimo. Dajmo polako nekim igračima, nadimci, mali dubošari. Pa ćemo da vidimo. O tom potom. Eto, to je bilo to. Super smo se, nadam se, ispričali o svemu. Ne zamerite ako kasnije ne stignem odmah da odgovorim na poruke. Još imam neki obavez za Ajan Pfeifet. Počinje ono, završava se ovaj biatlon sezona. Ali to je to. Još jednom bravo za futsal. Sretno rukometašima, sretno futbalerima BiH. Ima vremena do tad. Bravo, kare majstore, Sarajevo u polufinalu. Pozdrav od Neše, Makija i Olge do ponedeljka. Verovatno, ko zna, vidjet ćemo šta život nosi, ali ako tako bude. Aj, čao!